Poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Pergament. Večeras je sa nama pesnik i aforističar Jovan Zafirović. Zafirović je pesnik mlade generacije, koji zbirkom pesama Trn Božura stupa na scenu srpske rodoljubive književnosti. Pesnik i aforističar Jovan Zafirović rođen je 1997. godine u Donjem Korminjanu u opštini Kosovska Kamenica. Student je Filozofskog fakulteta u Prištini sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici, smer sociologija. Piše poeziju, kratke priče i aforizme. Do sada je objavio tri knjige, knjigu poezije Trn Božura, knjigu priče Šta ćeš da budeš kad porasteš i knjigu poezije za decu i mlade pod nazivom Dragi dnevniče, koja je objavljena prošle godine u izdanju Banatskog kulturnog centra u Novom Miloševu. Dobitnik je druge nagrade Vojislav Despotov na međunarodnom konkursu za poeziju i prozu za mlade do 30 godina, koja organizuje Scena svih kreativnih u Novom Sadu. Aforizmi su mu objavljivani na više internet portala, kao i u štampanim medijima i na Radio Beogradu. Dragi Jovane, dobrodošao. Hvala na pozivu. Jovane, počet ćemo nekako o tome, ti si nedavno upisao studije sociologije u Kosovskoj Mitrovici na Filozofskom fakultetu. A reci mi, kako si se odlučio za studije sociologije? Pa mislim, ja sam od uvijek imao na umu da upišem fakultet i to baš smer sociologije. Ali spletom nekih životnih okolnosti se to malo usporilo, ta moja realizacija želje i cilja, i onda su se sad stekli neki uslovi i drago mi je što sam uspeo da upišem ove godine i što ću stremiti da završim taj i da dođem do cilja. A reci mi, koji su razlozi, zašto baš posebna ljubav prema sociologiji? Pa ne znam, još u srednjoj školi mi se kao predmet sviđala sociologija i ta opšta nauka o društvu. Verovatno je malo i do predavača kako nam je on prezentovao predmet i kako nam je približio, tako da se baš pronašao i sad ćemo da vidimo da unapredimo to znanje i... Dobro. Ako smo se već dotakli socioloških tema, mene interesuje nešto. Ti onako kao građanin, pošto si tek počeo da studiraš, pa ne mogu sada da te pitam sa te naučne strane, ali mogu da te pitam kao građanina, kao brata, kao sina, kao unuka, ne znam, kao prijatelja. Kako si ti sociološke probleme primetio u svojoj okolini, u svom gradu, gde si se već družio, možda među studentima? Na što su se ljudi najviše žalili? Šta si ti onako primetio i možda tebi najviše smeta? Pa najviše mi smeta takozvana socijalna distanca. Ljudi su se... Tiče koronavirusa. Tako je. Mislim, pričamo u ovom trenutnom vremenu šta se zbiva. Znači, ta socijalna distanca, kako mnogi kažu, ta odvojenost od ljudi, otuđenost je baš isplivala na površinu i mislim da to nije dobro, zato što je čovek, kao što znamo, društveno biće, a sad taj individualizam i ta, mogu slobodno da kažem, sebičnost je uzela maha, svi se pribojavaju, ok, treba da se pazimo i sve to, ali ne treba da prekidamo komunikaciju između prijatelja, drugara, brata, na kraju krajeva. Jovane, gde ti trenutno živiš? U kom gradu? Pošto ja znam da si bio negde, da li u Beogradu, nisam sigurna, i odjedno čula sam, upisao si studiju u Kosovskoj Mitrovici, a reci mi, gde živiš trenutno? Gde se nalaziš to? Trenutno se nalazim u Kosovskoj Mitrovici, ali... Beograd. Da, većinu vremena provodim u Beogradu, ali putujem relacije Beograd-Kosovska Mitrovica i svoje rodno selo Donje Korminjane. Tako da sam... Jel odlaziš često? Pa kad god mi se pruži prilika zbog obaveza i zbog posla, tako da... Pošto ti pišeš... Za Beograd ne moram ni da te pitam, tamo već ima dosta prilike da se iskažeš i da učestvuješ na mnogim manifestacijama, ali što se tiče tvog mesta, odakle si,
Da li postoje neke kulturne manifestacije, neki događaj, da li može književno društvo kog si ti član? Što se tiče Kosovskog Pomoravlja, nažalost, ne postoji nikakav kulturni centar. Postoje mlade i ambiciozne osobe koje mislim da je kraj prošle i početak ove godine kreću sa nekim akcijama i to mi se jako sviđa i to podržavam, ali do sada, prethodne godine, nije bilo i to se odrazilo i na mlade, na njihov odlazak iz Kosovskog Pomoravlja. Jer svaka mlada osoba... Šta je još utiče na odlazak iz Kosovskog Pomoravlja? Da, možda nekako i ta izdvojenost, ta etnička izdvojenost na neki način. Slažem se, ali mislim da preovladava najviše egzistencijalno pitanje. Da, socijalni razlozi su svuda i migracije su postojale od uvek i postojaće iz tih socijalnih razloga. Ali negde sam čuo u nekom intervju, kaže, nije problem što mladi odlaze iz socijalnih razloga. To je okej, traže bolje uslove za život, međutim problem je što odlaze zbog prostakluka. Pa dobro, to jeste problem, ali generalno čovjek treba da voli svoju zemlju i da se trudi da ostane u njoj što duže, ali naravno može da ode, da stekne neko znanje, da se vrati, da to znanje prenese, ali ljudi se posle pogube, to nekako ostane nedovršeno u prvoj misli i želji. Koliko ima sada mladih u Kosovskom Pomoravlju? Naprimjer, recimo u nekoj osnovnoj školi, da li je možda manji broj učenika? Ja iskreno nemam uvid u tačan broj učenika, ali s obzirom, pa svaki godine je sve manje učenika, kako u osnovnoj školi, tako i u vrtićima, ljudi, roditelji, dece, se odlučuju da svoju decu šalju u centralnoj Srbiji na neke više škole i srednje škole i kasnije fakultete, tako da je to malo kritično za opstanak, jer šta ćemo bez omladine. Evo, imam uvid, pošto smo organizovali neku humanitarnu akciju i tačan broj predškolaca je bio u Kosovskom Pomoravlju u vrtiću Pčelica Maja 180. Mislim, to... Pa iz čitao Kosovskog Pomoravlja? Ne, samo iz Kamenjičkog kraja. Da, Kamenjičkog kraja 180. Opet, tu postoje veliki broj sela. Mislim da je to mala brojka za toliku teritoriju. Reci mi, pošto smo se već onako dohvatili u umetnosti i dotakli smo se, tu su sa nama dve tvoje knjige, ali nije ona prva Trn Božura koja je izašla 2018. godine, štampe, tako. E sad, mene interese, pošto ona nije tu kod nas i mi nemamo uvid kako ona izgleda, ali ti ćeš nam otkriti tematiku. Ja već naslučujem Trn Božura, moguće su to neke rodoljubive pesme. Vola bih da nam kažeš tematiku pesme, da li pored rodoljubivih sadrži možda još neke motive. Ko su saradnici na knjizi, gdje si imao promocije i kakvi su komentari bili posle izlaska i štampe te knjige? Ta knjiga Trn Božura je moja prva knjiga, izašta je u izdanju Banatskog kulturnog centra, kao i ostale dve knjige. Šta ćeš da budeš kad porasteš? Od svih. Da, pa čudna situacija. Jednom prilikom na sajmu knjiga bio sam na nekoj promociji i slučajno sam upoznao književnika Radovana Vlahovića, inače direktora Banatskog kulturnog centra. I onda tako smo uspostavili saradnju, ja sam uslao neke svoje pesme, on mi je dao komentare, uputstva, i što sam mu zahvalan na tome naravno, i onda mi je dao priliku i da objavim knjigu u njegovoj izdavačkoj kući. I eto, tako se rodio Trn Božura. Pored Radovana Vlahovića na knjizi su sarađivali
Nataša Bundalo-Mikić kao lektor, Senka Vlaković takođe bila zadužena za dizajn ikonice, Nemanja Arsović, pesnik i filozof iz Novog Sada, i to je neki mali krug ljudi koji je da se knjiga objavi. Da. Reci mi što se tiče tematike pesama, Trnbožara, to su neke rodoljubive, reci mi kako je to Trnbožara? Trnbožara... Zašto taj naziv? Nemam neke sad povezanosti zašto taj naslov, ali mislim da trn Božura, Božur cvet. Da. I onda kao trn, koliko god da je nežan cvet i uništiv, opet imam, jer ja i svi mi na Kosovu smo kao neko trnje koje čuvamo taj Božur. Tako bi mogao da se definiše. Da, tako je. On je nekako oružje sa samoodbranom. Da, tako je. Božura, a reci mi tematika, rekli smo rodoljubive još? Da, jesu, pretežno su rodoljubive pesme. Gledao sam da tu prvu knjigu posvetim rodoljubivim pesmama, naravno svom kraju, još neki motivi se tu provlače, kao što su porodica, kraj, selo, tradicija i sve to što se veže za Kosovo i Metohiju, za Srbiju. Da li si ti poneo možda... Evo vidimo ovde neki papir, da li tu možda ima neka pesma iz te prve? Pa ima jedna pesma. Možeš li da nam pročitaš neku? Mogu samo da je pronađem. Kosmetske ptice. Jeste li ikad zamislili da ste možda u kavezu ptice? I da sa vama žive vaše ubice? Ako niste, i nemojte. Znate, to uistinu postoji, izvan košmara. Postoji tamo gde protiče Bistrica i gde nebo miluje šara. Ako ne znate, a hteli biste, okrenite se da vidite. Srpske duše su te ptice po kosmetu. One će vam reći kako je. I nikad vam poželiti neće da ste u njihovom periodu. Ni vama, ni svetu. Tamo sam htjela pitan koje su to ptice kosmetske, ali ti si dao odgovor. Zaista, zaista pesma koja me je dirnula i slažem se sa tobom. Veoma je teško kada si okružen. Pa jeste, mi se svi nalazimo ovde, od severa do juga kosmeta, kako nas mnogi... Dele, tako je, svi se nalazimo u nekom kavezu, nekom ograničenju, što prosto guši svako ljudsko dostojanstvo po meni. Reci mi, druga zbirka priča, samo da znam šta ćeš da budeš kad porasteš, dobro sam pročitala. Tako je, tako. 2020. godine je izašla iz štampe, to je zbirka priča. E sada, kakve su to priče? Zašto, šta ćeš da budeš kad porasteš? Da li je to pitanje koje postavljaš sebi? Da, šta ćeš da budeš kad porasteš? To su priče raznovrsne tematike. Nemam neki kao određeni žanr, pa se ja po tome vodim i neku određenu temu po kojoj ja pišem priče. Ne, nego su to neke životne priče, životne situacije iz kojih ja sebi... najpre sebi postavljam pitanje šta ćeš da budeš kad porasteš. Čovek ceo život raste. Da. Ali možda nikad ne može da poraste ono što bih hteo da bude, ali neki primarni cilj čoveka jeste da postane čovek. Ljudi da postane čovek. To je rekla i recenzent knjige Milice Jeftimijević Lilić. Ja sam izdvojila taj deo. Ona kaže... Ova knjiga, Šta ćeš da budeš kad porasteš, će nas na mah rastužiti, a povremeno nasmejati i raspoložiti. A na pitanje iz naslova ćete lako sklopiti odgovor. Biću čovek. Ideal vredan truda i čitanja knjige, koja je zapravo na neki način, zaista kad postaviš pitanje šta ćeš da budeš kad porasteš, prvo nam padne na pamet da bude čovek. Šta je bila tvoja ideja kada si... nekako sklopio tu knjigu, pa od samog naslova do čitave tematike. Da li si imao neku ideju
Da li si ti imao neka očekivanja od te knjige? Ne, nisam imao očekivanja. Naprosto pisao sam te neke kratke priče i onda kad se skupi određeni broj, iščitavao sam šta bi to moglo da bude, da li je to za knjigu ili ne. Bilo je tu još nekih priča i onda mi se nekako odgovor sam nametao, zato što sam ja svaku priču koju sam pričao sam sebi i postavljao sebi pitanja, tako da šta ćeš da budeš kad porasteš, evo i Milica Jevtimijević Ilić koja je bila recenzent je uvidela to pitanje, odnosno taj odgovor, tako da je na čitaocima šta će da zaključe iz pitanja, odnosno naslova knjige. Ali imamo i drugog recenzenta knjige, Nataša Bundalo Mikić. Ona kaže, ovo moram da pročitam, ovo nije dečija knjiga, ovo je knjiga za sve nas koji smo još uvijek duboko u sebi neka deca, koji umeju da vole i to nikada ne trebamo da zaboravimo. Jovan Zafirović nije zaboravio da voli i da neguje tradiciju, uspeo je da postane čovek i vrlo dobar pisac o kome će se tek govoriti u godinama koje su ispred njega. Posebno je značajna ova rečenica, nije zaboravio da voli i da neguje tradiciju. Šta za tebe predstavlja naša tradicija, ono što si poneo iz svog doma, od svojih predaka? Šta je ono što je za tebe najvrednije? Ona je tako okarakterisala kad je pročitala knjigu da ti čuvaš tradiciju. Šta je za tebe najvredniji iz te tradicije? Pa najpre da se vratim na reči koje je uputila i koje je napisala kao recenziju za knjigu, da su to prevelike reči i mislim, verovatno težim ka tome da postanem dobar čovjek i sad. To je nekako zadate. Tako je. A da se vratim na tradiciju, svaki narod, pogotovo naš, mi znamo da treba da negujemo tradiciju kako bi očuvali svoj identitet i mislim da je to neophodno, pogotovo u današnje vremenu kad je u jeku globalizacija i sveopšta globalizacija, tako da mislim da svako ima svoj izbor. Ja sam izabrao ovaj izbor da negujem tradiciju, tradicionalne vrednosti, tako da, što je najgore, ne treba da se nameću neke vrednosti. Sad ja ako mislim da je tradicija okej, ja mogu da je sledim i da je poštujem, neko to neće da usvoji, neko će da usvoji, to je već na drugim ljudima. Ipak, svi treba da ponesemo, ako ne nosimo neku tradiciju, treba da ponesemo ljubav. Ljubav. Ljubav iz porodice. To je najvažnije, jer ljubav je preteča svega. Ljubav, ako nema ljubavi, nema ni mira, nema ni tradicije, nema ništa, nema ni identiteta, nema ni ličnosti, po meni. Rekao si ljubav, a onda ljubav i prema sebi i prema drugima. Jer tvoja knjiga nekako, iako se okreće prema drugima i možda postavlja i njima pitanja i njih nekako navodi da i oni postavljaju pitanja sebi i drugima, ona prvenstveno postavlja pitanja sebi, ti sebi kažeš, možda i ti sebi postavljaš pitanje ljubavi, da li si dovoljno? Pa mislim da svako treba da postavlja pitanja i to na dnevnom nivou. Da. Malo zaboravljamo sve neke prave stvari u moru, u moru problema i u moru brzine koja nas savladava u ovom vremenu. Treba da zastanemo i da pitamo sami sebe. Tako da, što se tiče ljubavi, treba da je okej prema sebi u svakom slučaju, ali prvenstveno treba da je širimo i na druge ljude. Ne treba da smo malo srebroljubivi. Koliko više dajemo, više nam treba. Tačno, tačno. Ja bih voljela da ti sada pročitaš jednu priču. Meni se mnogo svidela priča Ulica. Ona odiše upravo tom nostalgijom koju je pominjala Nataša Mikić. Reci ti meni, da li bi mogao da je pročitaš? Mogu samo da je pronađem ovako. Si mogao si po svom izboru, ali meni se lično svidela ta. Hajde, nekako samo da je nađemo. Stvarno,
i ne znam na pamet. Ulica. Prvi put smo na ulicu kročili kad su nas iz porodilišta dovozili kući. Povijeni, tako da ništa nismo videli. A i da smo videli, sigurno se ne bi sećali. Ali nije ni važno. To nije bila naša ulica. Kao ni jedna druga, sem ona ispred kuće, do raskrsnice, gde nam je najčešće bio domet. Ulicu u kojoj napravimo prvi korak, pustimo prvu suzu, šutnemo prvi put loptu, igramo žmurke. Ulicu u kojoj prvi put sa drugovima pijemo sok i grickamo slane semenke. Ulicu u kojoj prvi put probamo pivo. Ulicu u kojoj prvi put kažemo dobar dan, dobro jutro, dobrodošli. Ulicu u kojoj smo domaćini. Tu ulicu spakujemo u srcu da ponesemo, kao i sve drage osobe, jer je nikada nijedna neće zameniti. Promenio sam bezbroj ulica. Nijedna nije imala klupu kod bunara. Ni u jednoj nisi mogao da se parkiraš gde hoćeš. Nijedna nije bila sakrivena pod orahovim krošnjama. Nijedna nije bila tako čista. Nijedna s jeseni nije bila poput tepiha. Nijedna zimi nije bila tako bela. I u nijednoj me nisu zvali po nadimku, po imenu, po otcu i majci, po babi i dedi, po stričevima, ni u jednoj. Ređao sam razne imena, od junaka velikog rata do kraljeva i svetaca, preko sportista i glumaca. Bila je jedna Vuka Karadžića, druga Šabačka, treće ne mogu da se setim, a bila je i Postojinska. I ni u jednoj od tih nisam postojao. Verovatno neću ni postojati ni u jednoj i drugoj, jer sam ostao u onoj u kojoj se rado vraćam u sećanjima. Koja je to ulica? Kako je nastala ova priča? Priča je nastala verovatno pod nekim naletom nostalgije u toku boravka u Beogradu. Svako, vraćamo se svi u svojoj ulici i rado je se sećamo. Ja sam napravio neki omaž u svojoj ulici, baš putem ove priče. Svakako, svi imamo svoju ulicu, onda gde smo ostavili, tako reći, dušu i svoje detinjstvo na koje smo proveli. Tako da je ulica značajno mesto za mene. Da li svi jedino možemo da postojimo i sebe da pronađemo, pošto si rekao? O postojanju, Postojinska ulica? Jeste, slažem se, ali ulicu povezujem i sa događajima zato što smo mi, konkretno pričamo u Kosovskom Pomoravlju i moji drugari iz ulice jedino imali utočište u toj ulici. Da. Nismo imali kulturne centre, nismo imali stadione. I da je bilo stadiona, nismo u tom periodu odrastanja mogli da ih posećujemo zbog svih ratnih dešavanja, a i slobode kretanja zbog te nevidljive granice. Tako da je ta ulica bila što... Što mi je bila sve. Tako, i škola, što bi rekao Dušan Predević preve. Od te ulice nastao je Jovan. I hvala joj. Jovane, ti si iznedrio još jednu zbirku pesama koja... Kada sam pročitala na društvenim mrežama da si ti po izlasku te knjige organizovao jednu humanitarnu akciju i sav prihod od kupljenih knjiga si dao gde? U humanitarne svrhe, odnosno namena je bila kupovina paketića za decu u predškolskoj ustanovi Pčelica Maja. To je ona ustanova što si malo pre... Tako je, odatle znam da je broj učenika 180, zato što smo podelili 180 paketića za novu godinu.
Kako su reagovali mališani kada si im donio? Da li možda neki od njih te znaju? To je mala sredina, tako da se svi znamo. Više oni mene znaju kao nekog starijeg nego što ja znam njih, jer puno dece i volio bih da je više, pa i da ne znam nekog, bilo bi mi drago ako bi bilo više dece. I oni su bili srećni, a ja sam bio srećan, nisam mogu da... Kakve su utiske ponavno? Pa, lepo je bilo zato što sam se vratio na neki period kad sam ja išao u predškolski, i u tim istim prostorijama kad sam ja boravio, tako da je bio predivan osjećaj sresti te neke vaspitače koje su bili i vama, tako da je nevjerovatan osjećaj. Šta su ti rekli oni? Mislim, imali su samo reči hvale, a ono, meni nekako... Neprijatno kad me hvale, sad kao nešto... Dobro, ti nam prenesi što su oni rekli, ne moraš ti samo sebi da kažeš. Pa sad komentara da se sjetim posljednjih i nešto ne mogu, ali mislim da su svi bili onako zadovoljni i pozitivni, da, tako je. Ta knjiga se zove Dragi dnevniče, to je zbirka poezije za decu, ali da li je samo za decu? To je opet ono pitanje što smo malo pre čuli od jednog recenzenta, da ti kada pišeš svoje knjige, ti zapravo pišeš za decu i za decu koju odrasli nosi u sebi. Tako reci mi, ja sam pronašla nekoliko naslova koji nimalo nisu dečiji, naprimjer pesma Kao Niko, onda Očeva pesma Ćerkama, zatim kaže ono što se ne bira, ne ljutim se Bože, neka ovaj rat večno traje. Kako je bila tvoja misao kada je nastajala ova zbirka, pošto si ti se prevashodno fokusirao da to bude knjiga za decu? Knjiga za decu i mlade, da te ispravim. I ona izgleda, da, izgleda baš tako. Jeste. Ali u stvari i mi smo se pronašli u njoj. Pa mislim da je to neka poenta, zato što smo svi neka deca. A druga stvar, jeste ti naslovi, nisu, ali poruke koje šalju te pesme mislim da jesu prave i mislim da treba da se prezentuju deci. Da. Da se uče deci, kad mogu da se uče neke devijantne. Kako su komentari dece? Jel su deca čitala? Pa jesu, kako se zove, svako ima neku svoju određenu pesmu, ali nisu baš te pesme koje si ti nabrojala. Ovo su pronašli se odrasli. Da, jedna prijateljica, pesnikinja i istoričar Jelena Kovačević je rekla kao, ovo je dečija knjiga za odrasle. Lijepo je definisala to. Sviđao mi se taj naziv, da se znao pre, možda bi se njega tako zvala. Možda neka sljedeća. Možda neka sljedeća, da će Bog. Ali zato imamo jednog recenzenta, to je profesor dr. Predrag Jašović. Ja sam zapisala što je on rekao o tvojoj knjizi. On kaže, iščitavajući knjigu Jovana Zafirovića, poštovani čitaoče, osjetit ćeš jezu, bol, tugu i vrisak jedne nove generacije mladih srpskih pesnika koji su pred kraj veka rođeni na Kosovu i Metohiji. Osjetit ćeš našu rodoljubivu pesmu koja se vekovima peva kroz različita pesnička usta i vidjet ćeš da si ti taj pesnik, da si ti taj narod o kome pevaju kroz vekove Jakšići, Šantići, Vasiljevi, Jevrići, Bečkovići, Jašovići, Savići, Trajkovići, Zafirovići. Ovako o poeziji mladog pesnika Zafirovića govori književnik Radovan Vlahović. Jovan Zafirović je pesnik za decu koji se nalazi na Zmajovinom putu. Odjekuje, ali ne kao arhaični zvuk iz prošlosti, već kao lirski glas iz 19. veka koji odjekuje u 21. kao eho poetičkog nasljeđa kojim se odlikuje pesnički diskurs za decu. Ovo su stvarno velike reči i verujem da si bio ganut rečenim. Naročito što dolaze od takvog profesora kao što je dr. Golub Jašović, a i od Radovana Vlahovića u ostalom. Predraga, da. Jašovića i u ostalom i Radovana Vlahovića. Reci mi, kako si reagovao kada su stigle ove reči do tebe?
Pa mislim, to su velike reči i ja ponekad se pitam da li ih zaslužujem. Ja mislim da ih ne zaslužujem još uvijek, ali... Možda su oni nešto prepoznali u tebi što... Možda, ali ja stremim da ih dostignem i možda samim tim napretkom možda i budem i kako se zove, možda ih i zaslužim u jednom trenutku. Ali hvala im na tome što su rekli za... Gospodin Predrag Jašović pominje nekolicinu pesnika ovde, među njima najviše Zmajovu i kaže da si ti na njegovom putu. Reci mi ti verovatno kao pesnik, sada i čitao si sigurno poeziju za decu, koji su pesnici za decu najviše uticali na tebe? Verovatno da imaš nekog omiljenog. Možda je on prepoznao baš Zmajovu. Da, Zmajova, slažem se, međutim ima i mlađih pesnika poput Nedeljka Popadića, recimo. Da, Nedeljko Popadić, da. Njegova poezija me posebno raduje i čini srećnim kad je čitam i kad joj se vraćam. Takođe, Dobrica Erić je tu od mlađih, Ljubivoj Rašumović, naravno. Tako da, postoji veći broj pesnika sa kojih sam se susretao i u školskim danima i kasnije i kojima se rado vraćam i koji mi uvek kad ih iznova čitam daju neku novu snagu i neke nove ideje da realizujem u svojim radovima i u svojim pesmama. Ako se otrgnemo od poezije za decu i okrenemo se onoj poeziji za odrasle, možda malo ljubavnoj poeziji, rodoljubivoj, da li imaš tu nekog zaista uzora iz naše književnosti, možda i svetske? Neki možda cilj koji bi želeo da dostigneš, možda prepoznaješ nečiji svoj senzibilitet u nekome? Pa mislim da bi to bio Vito Nikolić. Pa, dobar izbor. To je, odgovaram samo na pitanje. Da. Voleo bih ja. Da, Vito Nikolić mi se posebno sviđa taj njegov lak način pisanja, ali mnogo sažete reči u... Stil pisanja. Tačno, da, slažem se. Tematika. Da, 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 tematika posebno. Ima još puno pesnika i rodoljubivih od... Bećkovića i njegovih, da, do Šantića, mislim, ima i mlađih pesnika takođe. Sad pokušavam da se setim, ali svi su mi ono na pameti, ne znam koga bi prvo izdvojio, ali da, ima baš dosta pesnika koji utiču na mene sad, posebno ili neposredno, direktno ili indirektno, ali da, utiču svaki na svoj način. Ti pišeš i aforizme, ali ti aforizmi tvoji su objavljeni u mnogim časopisima, novinama. Ja sam videla, čini mi se, skoro da je bilo Jedinstvo, jer su bili aforizmi u pitanju ili je bio članak o tebi? Bio je članak o meni, prilog, da. Članak o tebi, da. Između ostalog je pisao i aforizmima. I aforizmima i jako uspješno ih pišeš, a nekako Srbija je plodno tle za aforizme i mi smo jako duhovit narod, ali jako ironičan i sve te društvene probleme na neki način volimo da oblikujemo u reči. Ja bih voljela da mi kažeš nešto o aforizmima, kada si počeo da ih pišeš, ko ti je pomogao da shvatiš da ti dobro pišeš aforizme, sigurno ti je neko pomogao i gde si prvo objavio svoje aforizme, u kojim časopisima? Postoji jedan aforizam poznatog i velikog satiričara i aforističara Slobodana Simića koji kaže šta je to aforizam? Sedi da ti pričam. Mislim, aforizam, ima i onaj drugi aforizam Aleksandra Baljka koji kaže aforizam je dribling duha na malom prostoru. Aforizam je po meni književna forma koju sam se pronašao i koja mi najviše prije. A primetila sam da je tako. Ti kada pišeš i poeziju, ja vidim u njoj aforističara. Možda, eto, ja nisam obratio pažnju i ne gledam tako, zato što pišem i poeziju i aforizme, pa kao ne obraćam pažnju. Ali da, nekako me najviše ispunjava kad u rečenicu dve sažmem ono što bi možda napisao na 10 strana.
Tako da negujem tu stranu satiričara i aforističara, pa dok ne stignemo, što se tiče prepoznavanja, mislim da su to društvene mreže najviše zaslužne za to. Zato jer objavljivanjem na Facebooku i na Instagramu dobijam gomilu nekih poruka i onda su mi... Sve pozitivne. Pa sad, aforizmi su takvi da ne odgovaraju svakom i mogu da budu pozitivi. Ne razume svakom uopšte i šalu da, u mislim, tom smislu. Da, mislim, aforizam kome može da nauči? Samo onome ko se pronađe na kraju. Da, ali mislim da je to na kraju krajeva jedna... Zdrava šala. Zdrava šala i pitoma, jer ona i ukazuje na neke stvari i na neke probleme. Samo šala, dosta... su ozbiljni aforizmi koji možda mogu da nas navedu na preispitivanje. Da, i nerazmišljanje i oni i podstiču... Prave male pouke ponekad. Da, slažem se, to su misli koje su jako efektne, jer u današnjem brzom svetu ljudi, da budemo iskreni, nemoju da čitaju, ne žele i da, romane i šta ja znam, pa onda čitaju te kratke misli. Ali opet, te kratke misli treba da se razumeju, jer su one duboki. Da. Mislim, ne pričam sad o mojim aforizmima kao duboki su, ja nešto hvalim, nego postoje mnogi drugi aforističari od Baljka, od Taševića, Beštića, Ninusa Nestorovića, koji su mnogo duboki i imaju velike pouke i opominju. Opominju narod, da, i mislim da bi trebalo da se posveti veća pažnja. Veća pažnja, da, zato što su to... kratke rečenice, a sa velikom sadržinom. Možeš li mi pročitati neki svoj aforizam? Pa, ajde, mogu. Nekoliko svojih, jedan, to je malo. Da, s obzirom da su kratki, to je malo. Počela je nova školska godina. I koliko je lepa, neki učenici će je sigurno ponoviti. Naša deca se hrane zdravo. Jedu nam džigiricu. Čoveku koji je dobar kao hleb, ljudi uglavnom pojedu dušu. Sloboda je kao žena. Svi pričaju o njenoj lepoti, ali retko ko ima hrabrosti da se za nju bori. Ptice se sele na jug, deca kako se koje snađe. A mogu ti reći koliko ima duhovitih? Toliko zaista ima da se preispitaš, naročito ovo za čoveka kome jedu dušu kao hleb. To je zaista, kada čovek razmisli o tim rečima, kao i ove poslednja koja deluje kao šala, da ptice lete, sele se na juga, dete kako se koje snađe. To je nekako životno pitanje. Jeste životno pitanje, ali taj aforizam koliko je, gledao sam da to bude na lokalnom nivou aforizam, da opisuje naš kraj i naše ljude koji se sele, a kad pogledate malo dublje, to je svetski, da kažem, problem. To je globalni problem, da. Tako da ptice se sele na jug, zato ptice znaju gde se sele, a deca kako se koje snađe, mislim, svako se bori, što kažu, trbukom za kruhom i svoju egzistenciju. I svi naši prijatelji, imamo i rođake, između ostalog i ja, da, iz nekog ličnog iskustva, tako da mislim da je to realnost. Što kaže, takođe, Slobodan Simić ima jedan fantastičan aforizam koji kaže da je aforizam sve ono što bi neko drugi rekao da se setio. Jeste, to je tačno. Ponekad kada mi padne neki aforizam da pamti, ja pomislim da li se neko već toga setio. Jeste, zato što je... Ja mislim da je često polemika oko plagiranja, u stvari mislim da se mnogi setimo iste stvari, ali ih ne imenujemo na isti način. Jeste, slažem se, a i svako ima viđenje svoje. Da. Tako da oko plagiranja, pa mislim da postoje plagiranje, a onda zato što... Možda ljudi nisu dovoljno upoznati sa aforizmima i treba konstantno iščitavanje, zato što imamo i velike i dugogodišnje stvaralce aforizama i onda nije retkost da se ponovi neki aforizam kroz različitu strukturu reči. Da. Mislim, ja mislim da to niko ne radi zlonamerno, kao sad ću ja da kradem aforizme. Ili pišeš, ili ne pišeš. Onaj koji piše može da se desi, ali opet korigovanje i opet nekom
opomenom i nekim komentarom da to već postoji, može i da se ukloni, da se izvini i da se ispravi, šta ja znam. Od koga si ti dobio najveću podršku što se tiče aforizama? Podršku i kritiku i savjet? Mislim, sigurno da postoje neki stari aforističari koji su ti se obratili, koji su te na neki način naveli kako treba to da izgleda, šta je forma, šta je suština. Moj aforizme, kao što sam rekao, objavljivao sam samo na Facebooku. I onda su vremenom ljudi videli, obratili pažnju na neke moje aforizme. I onda su mi naravno dali sugestije, pošto su to stari aforističari, poput Ninusa Nestorovića, kojim se zahvaljujem najsrdačnije, on je naš veliki aforističar i satiričar. I on mi je dao dosta savjeta kako se postupa, da treba da iščašimo, da promenimo misao, da bude obrta, tako da ima još mnogo stvari kojima treba da se obrati pažnje. Jesu aforističari mala književna dela, ali veoma treba da se obrati pažnje na njih i na tu strukturu reči, da izbacimo nepotrebne reči, šta ja znam. Veoma sam bio iznenađen pre svega i radostan što mi se javio Aleksandar Stanojević sa Radio Beograda. Da, i to sam htjela da te pitam za Radio Beograd. Da li su tema bili aforizmi? Jeste, da. Javio mi se preko Facebooka da damo odobrenje da se neki moji aforizmi objavljuju u emisiji na Radio Beogradu. Nekako sam bio zatečen, iskreno. Svoj rad ne smatram dovoljno velikim, a opet tu emisiju jako cenim i ona traje preko 60-70 godina, ja mislim. Tu su objavljivali od Duška Radovića, Minimaksa i šta ti ja znam, veliki aforističari i bardovi satirične scene. Tako da sam bio prijedno iznenađen i naravno da sam odmah prihvatio da se objavi. Posle su objavljivali... To je bila sigurno neka potvrda za tebe. Da, to mi je nekako bio vetar u leđe, neka satisfakcija da to što radim i ima nekog smisla, da nije uzaludno. Ja često mislim i previše sam samokritičan, možda i nisam, možda i jesam, a možda i tako treba. Samokritičnost je rad na sebi. Slažem se i konstantno to, ne nezadovoljstvo, ali da uvek možemo da damo nešto više. Ali ne treba da te sputavam. Ne, naprotiv, ne treba ni da ograničava ni slobodu u svakom slučaju, jer za književnost, ako ukinemo slobodu, to je gubitak, to je zlo. To je možda angažovana poezija na kraju. Da, angažovana poezija. A ti pišeš angažovanu poeziju? Pišem, da, angažovanu poeziju. To su neke socijalne teme, neki društveni problemi. Šta ja znam, ima kod nas brdo stvari u kojima može da se piše. Da, kojima bismo mogli da pričamo i da pišemo. Da pišemo, tako je. Tako da. Ja bih voljela sada, za kraj našeg razgovora, da ti pročitaš zapravo jednu pesmu iz ove zbirke Dragi dnevniče, a posle da pročitaš još jednu iz koje god želiš ti zbirke. Dobro, ajde da vidimo možda neke koje sam ja navela. Te što nisu baš naslovi za decu. Ne ljutim se, Bože. Baš i ja tražim. Samo da je nađem pošto se ja nešto i ne ljutim se. Evo je. Ne ljutim se, Bože. Kao ptica je detinjstvo brzo proletelo, bez autića i aviona, sa kutijom šećera u kocke i kesom svilenih bombona. Dok me je tata uspavljivao noću, rekao bih mu, ma neću autići. A znam, znao je da hoću.
pa bi me zagrlio i rekao, biće, kupit će ti najbolje igračke tata. A znao sam da nema i da ne može. Tada bi ga i ja zagrlio oko vrata. Sećaš se, nisi zaboravio, Bože. I sećaš se da sam sve igračke sastavljao od drveta i blata. I da znaš da mu nisam ljut, jer da imao s čim, kupio bi mi tata. To zaista nije za decu. Jeste, ova zbirka poezije je nekako nastala baš iz tog razloga što mi i nismo imali neko detinjstvo, slagali se to neki ili ne, na Kosovu i Metohiji. Jer smo mi nekako morali da odrastemo pre vremena. Ali, nažalost, ratna vremena 90-ih, to detinjstvo su prekinula ne samo na Kosovu i Metohiji, nego i u regionu i u samoj Srbiji. Tako da smo svi nekako morali prevremeno da odrastu. Mnogi će se pronaći za vreme sankcija. Jeste, slažem se. Sad kad bi me neko pitao u tom periodu detinjstva šta mi je nedostajalo, svako dete bi reklo igračke, struja, voda, šta ja znam. A s ove distance, pa realno ništa, jedino sloboda. A sloboda je nekako preteča svih nedostataka. Kad nemamo slobode, nemamo ništa, da. Imaš li sad slobodu? Kako ti sad doživljavaš slobodu s ove distance? Pa, mislim, to je kao ovaj aforizam što sam malo pre pročitao, da je sloboda kao žena. Znači, slobodu se treba boriti? Da, treba se boriti, ali mislim da niko nema dovoljno hrabrosti da se bore za slobodu, jer danas, po svemu sudeći, niko nema slobodu. U svakom smislu. Svi smo onda u velikom kavezu. Svi smo u velikom kavezu i to vidimo baš na primjeru ovih društvenih mreža kad je pao sistem. Svi smo nekako shvatili da smo vezani. Kao nemamo internet i šta je sad, kao gde smo, šta smo, pušteni kao slanca. To je to. Nemamo slobodu, ja mislim, i u bilo kom obliku. U bilo kom obliku. Možeš li da mi pročitaš još jednu pesmu? Možda si spremio za one prve zbirke ili želiš ponovo tragedije? Pa ajde da vidimo neku Izaberi lepu jer to će biti odjavna pesma. Da. Mada sve su lepe, ne sumnjam. Hvala tome. Ajde ovo odrastanju u ime generacije. Kao i svoj dečurli u svetu, i nama bi dani bili vedri i nasmijeni. Ali ne, ne nije, verujte mi. Prvi korak, prva suza u getu, bajata kifla i pašteta u lanč paketu, beše davno. I ništa se otad promenilo nije. I juče i danas sve je kao lani. Prva reč mi ne beše ni mama ni tata. I detinjstvo mi zbog tog ni najmanje nije bilo posebno nezgodno. Već zbog vremena provedenog u podrumu u dubini kuće, zbog struje koje nije bilo u vremenu kad su pustili crtaće i svega onog što je, kako nalažu, u 21. veku čovjeku neophodno. I evo, nemam više 3, nego 23. Sad tek vidim da nije bilo tako crno, kao ova nezasita zemlja crnica, nemilosrdno hladna, žedna i gola, koja bezobzirno prekri umiljata dečija lica mojih godina. Tako da zalepi šamar svima koji imaju i malo duše. Gorkog kopelin bola. Ja koji se po ovoj zemlji gordim, ja nedostojan, govorim u ime cele generacije. Generacije koju je u nedoba krojila zloba. U ime svih vršnjaka za kim zvona zvone, za kojima još plače školska klupa i njihova ušuškana, okračena soba. I oni bi voljeli da vire sa prozora učionice, da beže sa časova i trče za loptom, da provode leto na Moravi, zimi da sankaju. Pa kad im je hladno, pravac kraj poreta u topli dom, ali im ne dadoste vremena, oni za te čari ne znaju. Znam.
sigurno bi, kao i ja, voleli svog učitelja. I da bi svima u kraju u Semenke pričali kako im je na raspustu bilo. Ali za tim dogodovštinama, na tugu sveta i na vaš greh, osta pusta želja, jer se tad od vas sve ono ljudsko otuđilo. Verujem, vaša vas deca neizmjerno vole. Tako i treba. A tako bi i moji vršnjaci voljeli braću i sestre, baki i deki i roditelje svoje. Ali nije tako. Nije kako treba. Umjesto da ih grde i grle, mališanima se mole. I godine olovno teške bez njih broje. Hteli ste da sve što hodi, i malo i veliko, zatru đavolji meci. Mislili ste slomit ćemo se kao suva grana na vetru, pa hicima neljudskosti olako presudili ste mojim vršnjacima, deci. I u neznanju se do zvezda i dalje prevari ste, jer tad se rodiše sveci. I od vaše bahatosti nama večne zaštitike s neba podari ste. Dragi Jovane, hvala ti što si bio gost u našoj emisiji i ja se nadam, ako je pripremi nova knjiga, da ćeš doći ovdje da je prezentuješ. Meni je zaista bilo zadovoljstvo da ti budeš naš gost danas i ova emisija je zaista bila nostalgična. Hvala pre svega tebi na pozivu i bila mi je velika čast i zadovoljstvo gostovati u tvojoj emisiji. Poštovani gledalci, ovo je bila još jedna epizoda emisije Pergament. Sa nama je bio Jovan Zafirović i ova emisija je bila jedna emisija o detinjstvu i odrastanju. Ostanite uz televiziju Dankos Plus.